Tražila Bosiljka, vratit ću se. Kakva je bila večera? Molim? Pitam, jeste li zadovoljni večerom? Da je juha bila topla kao vino, da je vino bilo staro kao kotlet, da je kotlet bio mekan kao salata od rajčice, bila bi izvrsna. Za kvalitetu kotleta žalite se svinji. Da ima neke svrhe, ja bi ti se žalila. Kaj, nisi mi baš neke dobre volje danas. A čuj, pobjegao mi je Kiki. Kiki? Pa da, moj kanarinac Kiki, svuda sam ga tražil. Pa jesi pogledal u mačku? Je, tam uvek prvo pogledam. Nije nutra. Pa niš, daj oglas u novine. Zake, a ti misliš da Kiki znači i tati?